Ka Staroj planini ima put od Pirota, ima put od Knjaževca, ali tako? Od Knjaževca do Kalne put je u dobrom stanju, poprično dobrom stanju. Od Kalne gore do Stare planine nešto smo radili, dovodili taj put u solidno stanje. Prošle godine, 2018. na proleće ćemo da uradimo da bude još kvalitetniji. Što se tiče dela od Pirota ka Kalni, to kolege koridori treba da rade. Ako oni ne budu mogli da urade, onda će Putevi Srbije da to završi. Eto, imaće dva pravca. Ima još jedan pravac koji isto, ali to ćemo da vidimo kad tu budemo mogli, od Gadžinog Hana ima ka Staroj planini, ali tako i taj pravac. Eto, ova dva pravca će biti, eto, iduće godine će biti mnogo dobri i onda će turisti biti zadovoljni.